Ovo sam pisao po istinitoj priči. Ali, eto, završila se kako se završila. Danas sam bio na sajmu automobila. Bila je i ona, tu negde. Danas tačno u 15 časova sreli smo se, ona i ja. Nisam verovao da će naš susret biti baš takav, pun nekog naboja, pun emocija. Osjetio sam je celim bićem. Prvo je nisam video. Osjetio sam samo miris nje na sebi, svuda okolo. Bilo je svuda oko mene. Sve prisutno u hali 3, gde sam pre jedno 10 godina radio. Zašto baš tu? Da li je tako sudbinski određeno? Ne znam. Njeno prisustvo me baš uznemirilo. Osjetih neku laganu telesnu drhtavicu, pred očima neprozirnu izmaglicu. Izmaglica se naglo pretvarala u mrklinu neku, ali samo na tren, samo na jedan duži treptaj oka, a onda mi je naglo svanulo. Sve sam video duplo jače, duplo bolje, kao da doživeh duplo svanuće. Ona je nestala, upravo onako kako se pojavila, ni otkuda. Došla je kao neko upozorenje, kao proviđenje, kao ta dama u crnom, sa kosom u levoj i srpom u desnoj ruci. Izgleda da ovog puta nije želela mene. A možda je došla da mi javi da sam sledeći na redu, da je izvučen moj broj. Ko bi ga znao? To sigurno samo ona zna.